Sve vas sad zvanično srdačno pozdravljam i otvaram ovu preskonferenciju na kojoj ćemo u prvom dijelu govoriti o predstojećoj kvalifikacionoj utakmici za osvojeno svjetsko prvenstvo koju naš tim, kao što znate, igra sutra protiv Lihtenštajna. U drugom dijelu preskonferencije bit će potpisan sponzorski ugovor sa Spart Haze Bankom. Dakle, ovdje vam danas na raspolaganju stoje naš selektor Sakar Sušić i reprezentativac Vedar Ibišević koji očekuju vaša pitanja, a prije toga vjerujem da selektor i naš reprezentativac žele da vas pozdrave. Selektore? Ja da vas pozdravim prije svega i da vas izvinim za ovaj telefonski poziv u neko od vaših kolega. Koji niste da se ovo? 30, gdje je to? Izvolite. Pa evo, ovo standardno, je li bilo možda nekih, je li se neko možda žalio na povredu, evo sutra je već utakmica, pa kakva je situacija? Hoćemo li biti kompletni? 23 igrača smo imali na raspolaganju, vjerovatno se ne može računati na Kanovića. Mada nisam ja ni očekivao da on možda igra, s obzirom da je napravio već malo dužu pauzu, 2 mjeseca. Ne igra u tehnici i on bit će vjerovatno na klupu koliko bude htio, ali njeg sam rečeno. Ostali su svi zdravi, spremni, raspoloženi, nestrpljivi, vjerovatno. S obzirom da je i Boris Panđa dugo ne igra, a evo i otpao iz Ukranovića, će li to možda stvoriti određene probleme na stoperskim pozicijama? Imamo mi tu igrača koji zaista igraju dobro u svojim klubovima, a imamo na klubu isto tako dva stopera, prema tome neće biti problema, baš do prvu utakmicu, jer do prvu utakmicu vjerovatno nam puno više treba i ofanzivni igrač, nego igrača koji će da spriječe pitanje šta ne dođe do našeg gola. Samo kada ste riješili dilemu za desni kop? Nisam još odlučio ko će da počne, ima vremena, ali najvjerovatnije je da najveće šanse ima Vršajević, jer on igra u svom klubu na toj poziciji, jedini igrač koji igra to, u svom klubu na toj poziciji. Znači sad nekoga stavljati koji nije igrao ili koji ne igra na toj poziciji, mislim da bi bilo logično. Evo zavedam da treći put u Rizu, da stvara na veliko takvičenje, bilo dva pogađanja u Portugal, a sada sam puno bolje u situaciji nego u vijeku na kvalifikacijskim ciklusima. Eto mi svjesni toga je naravno, kako je u toj vijeku? Pa sigurno da smo zato svi svjesni koliko puno znači ove dvije utakmice i šta bi uopće značilo da pobjedimo. Međutim, mislim da je puno bolje da puno ne razmišljamo o tome i da se pogotovo ne osjećamo na te neka negativna iskustva od prije, ti neki neuspjesi, tako da mislim da više trebamo energiju usmjeriti na utakmice i znamo otprilike što nas očekuje, tako da moramo najbitnije, a sve ostalo mislim da ide u drugi plan. Slabije rangirani čovjek od nas, tako da sve zdravi za neku svoju utakmice. Međutim, sam znači utakmice, koliko zapravo to stvara u vašim ramama, situacije, možda? Pa sigurno, sad sam rekao da ima neke odnosne pritiska, međutim, mislim da većina igrača već ima dovoljno iskustva, što iz reputacije, što iz svojih klubova, da ne bi smjeli uopće da stvaramo sami sebi probleme koji nisu potrebni.
kažem opet najbitnije da, da mislimo na ono što je najbitnije, a to je ovaj, šta svako od nas kad radi na terenu i, i ne bi trebalo biti problema. Evo za selektora, se postavljam da želite sa Litvanom igrati u najjačem sastavu, to ste igrača sa drugim takvima, vjerojatno ste razgovarali sa fudbalerima, kad ovaj pa mislim da nije potrebno ni naglašavati, ni, ni, ni skretati pažnju, koliko pametni su oni, znaju da ne bi se smjela desiti da, da neko bude upadovan za zadnju utakmicu. Evo, 8 utakmica smo igrali, možda smo jedina reprezentacija u kvalifikacijama koja nije imala suspendovanog igrača. I to, mislim, dovoljno, dovoljno govori. Ne vidim razlog zašto bi jedan Žeko, jedan Lulić, jedan Pjanić, jedan Begović dobili, dobili drugi žuti karton, mada ćemo prije utakmice skrenuti pažnju, pogotovo se puno ne priča i ne diskuti sa sudijom. Selektore, svi se nadaju slavno nakon utakmice Kalmas. Mislite da je moguće slavno nakon utakmice Zenica? To jest, je li moguće da Slovaci ne nade Grke u Atini? Moguće. Moguće, kao što su nas iznenadili, mogu i Grke da iznenade, ali mi ne treba uopšte da gledamo, niti, niti da, da prižekujemo, niti da, da prisluškujemo šta se dešava u Grškoj. Mi imamo cilj, dužimo 6 bodova, mi moramo sve uraditi da se uzme ti 6 bodova, pa ako nam Slovaci naprave, naprave uslugu, dobro je za nas, a dobro je za njih sigurno. Ali došli smo do, do, praktično do kraja. Ova prva utakmica uče se najozbiljnije u nju, a onda zadnja utakmica će biti sigurno ključna. Jer Grci opet će na, na nekakav način doći do rezultata koji njima odgovara, je to 1-0 ili 2-1, što da ima. I moram da ako je neko izuzetno motivisan, to je Vedo prije svega, jer ukoliko dobijemo dvije utakmice, idemo kod njega da igramo protiv Argentine. Eto, ja njega čekam završiti. I'm from Liechtenstein. Is it possible to translate or to speak in German? Ja. Kann ich in Deutsch eine Frage stellen? Ja. Was erwarten Sie? Nehmen an, die Qualifikation ist zum Greifen nahe, Herr Ibisevic. Nehmen an, das will man jetzt klar machen. In diesen zwei Spielen. Ja, sicher. Man will das auf jeden Fall klar machen, aber wir wissen auch selber, dass es nicht leicht wird und dass vor allem dieses Spiel morgen nicht das gleiche Spiel ist wie, wie vor einem Jahr. Von daher wollen wir es ernst nehmen und ernst angehen. Ist das gefährlich in den Köpfen, wenn man sich an das 8:1 erinnert für die Spieler jetzt? Ja, es, es kann gefährlich sein, aber wie gesagt, wir, wir wollen dieses Spiel, dieses erste Spiel vergessen und wir wissen auf jeden Fall, dass, dass es uns ein ganz anderes Spiel morgen erwartet und so wollen wir es auch angehen. Pitanje kolege je bilo prvo što očekuje od dvije preostale utakmice i kako su njegova očekivanja. Nešto je Vedo kazao da će sigurno obje utakmice biti te, teške, da je zaštita kvalifikacija, ali da vjeruje da naša ekipa bez problema može osvojiti 6 bodova u dva preostala susreta. A drugo pitanje je bilo slično kao jedno od naših, da li to stvara neki pritisak u glavu naših fudbalera, da što je Vedo odgovorio poprilično slično kao i na pitanje koje je slijedilo s naše strane, pa tako da ne ponavljam bez izgleda. Yes, is it possible in English also to the coach? French. French? Only French. Well, prevesti ja, coach. Ili. You can ask in English, then the coach will speak in Bosnian. Ah, okay. Yeah. And you can translate? No, I will not translate, but Vedo will speak in German. German? Yeah. He will say, okay. Eine Frage dann an den Trainer. Ja, wie hat er die Mannschaft jetzt eingestellt? Ich glaube, versucht er euch den Druck zu nehmen, dass man eben dieses 8:1 wirklich ausblenden kann? Das ist ein Problem der Ekipe und das ist der Rahmen, dass er zaboravio, aber auch nicht so gut.
davno zaboravio. To se rijetko desi da jedna ekipa dadne 8 golova. Mi znamo posle tih utakmica da je Lihtenštajn od 7 utakmica primi samo 11 golova. Prosim, 1,5 gol utakmica, ovo se proti nas primi 8 golova. Znamo mi da će biti puno teže od Kosova ovaj put. Wir haben dieses Spiel längst vergessen. Wir wissen auch, dass sehr selten zu heutigen Tagen man 8 Tore schießen kann gegen eine Mannschaft. Von daher wissen auch, dass das Lichtenstein in den letzten 11 Spielen oder 7 Spielen 11 Tore noch kassiert hat. Und deswegen wissen wir, was uns morgen erwartet. Die WM-Qualifikation, ich glaube, das ist ja der große Traum für Bosnien. Ich nehme an, das lässt man sich jetzt nicht mehr nehmen. Ja, was man ljubitelja futbala, tome došli smo ovdje, da ovdje ne smijelo vam se desiti da propustimo tu šansu. Ja, natürlich, das ist ganz große Traum von Ihnen als Trainer, aber auch von der ganzen Nation. Von daher ist jedem klar, was das bedeuten würde. Und wir sind so weit gekommen, wollen auch die 2 entscheidenden Spiele auch gewinnen. Eine letzte Frage an ihn. Evo, za selektora Sušića, možda u veznom redu imate dilema ili će početi otprilike isti sastav kao i Slovačka? Mi moramo što prije da damo gol, da ne bude nervoz. Znači, igrač je izuzetno ofanzivna igra. Slična kao ono što je igrala protiv Slovačke i u Zenici i Igor. Sama činjenica da ćemo mi izaći sa najboljom ekipom sutra na utakmicu govori koliko mi u tu utakmicu ozbiljno shvatamo, koliko respektujemo protiv. Jer kad ja sad stavio za 3-4 nova igrača, a neke ću ovo za drugu utakmicu, prvi bi igrač to shvatili kao da je to već dobijena utakmica. To bi vrlo, vrlo lako moglo da se posvjeti. Mi ćemo početi sa našom najboljom ekipom, tako ja smatram da je najbolje za sutra. Ukoliko damo 1-2 gola na vrijeme, ukoliko budemo imali dobar rezultat na poluvremenu ili posle 60 minuta, biće izvršene 3 izmjene, ali nikog neću ja štediti, da bi ga čuo eventualno za utakmicu 3-2. Jer ova utakmica mora se najbolje nismo. Hoćemo da Hajrović dobiti veću montažu? Zavisi od toga kakav rezultat bude Petar Hajrović. Isto tako je napravio jednu glupost posle utakmice Lige za reprezentaciju, dobio je crveni karton i praktično 15 dana ne igra, nema utakmice. Prema tome manje šanse ima sad da počne utakmicu nego što je imao da nije bilo tog crvenog kartona. Kako će igrati, da li će igrati uopšte, to ću mi da odlučim. Stvarite?